Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u još jedan naš zajednički trening na Shopsteru. Nadam se da ste spremni da tokom narednog perioda redovno i svakodnevno vežbate sa mnom i budete zdravog duha u zdravom telu. Danas ćemo lagano krenuti sa samo jednim rekvizitom koji ćemo koristiti za različite vežbe i različite grupe mišića, a to su tegići za noge. Ja ovde imam tegiće za noge, ringove tegiće za noge, koje možete nabaviti na shopster.com po sjajnim cenama, a kada je veličina u pitanju možete ih naći različitih kilaža na Shopsteru od 1, 2 ili 3 kg. Težinu birate u odnosu na to da li ste početnik ili ste napredni vežbač. Ukoliko ste baš totalni početnik, onda preporučujem tegiće od 1 kg ili ako ste malo napredni u vežbanju, pa mislim da treba se prihvatite veće kilaže. Ja ću uzeti ove tegove od 2 kg i krenuti sa vama u jedan odličan trening za celo telo. Za početak ću tegiće za noge staviti baš na noge. Znači, vezujemo tegove malo iznad zgloba na nogama. Jako je bitno da ih dobro stegnete, da vam se ne klate gore-dole dok radite vežbe. I da vam ne idete previše nisko, da vam ne blokiraju zglob. Znači, idemo malo iznad zgloba na nogama, stavljamo tegiće za noge. Dobro ih zategnemo i sad, kad smo ih spremili, vidite, moji tegovi se ne pomeraju gore-dole, tako da sam spremna da krenemo sa vežbama. Idemo jednu laganiju vežbu za početak. Već smo je zajedno radili na Shopsteru, u pitanju je čučanj, pa podižemo nogu u stranu. Sad ću da vam demonstriram, znači iz čučanja podižemo nogu u stranu. Posle toga idemo u drugi čučanj, pa podižemo drugu nogu. Ono što je bitno je kada radimo čučanj, vodimo računa da nam zadnjica ide pozadi, da kolena ne prelaze liniju stopala, odnosno prstiju. Znači, nema ovoga, nego su pete sve vreme na podu, a mi idemo u čučanj i gore. Iako se iz čučanja podižemo tako što ćemo nogu podići i onda ćemo osetiti kako tegići na nogama vrše svoju funkciju, odnosno kako nam se više opterećuje mišić gluteusa, mi i dalje moramo da radimo čučanj pravilno tako što će nam pete biti sve vreme na podu, odnosno celo stopalo je potpuno zalepljeno za pod. Hajmo zajedno da uradimo 14 ponavljanja ove vežbe. Krećemo. I 1, 1, 2, 2, ovo je znači 4, 3, 3, 4, 4, 5, 5, ajmo još malo, 6, 6 i 7, poslednji 7. Protresi nogice i spremi se za drugu vežbu koju radimo isto stegovima na nogama, znači vežba je za noge. Mi idemo iskorak. Iskorak je takav da nam je težina između dve noge. Znači, nismo naslanjeni više na prednju nogu, niti na zadnju nogu, već je težina između dve noge. I iz ovog položaja vučemo koleno gore, pa dole. Vučemo koleno gore, pa dole. Idemo prvo na jednu nogu, zatim na drugu. Svakom nogom ćemo uraditi 10 ponavljanja. Krenemo zajedno za 3, 2, 1. I hop, 1, hop, 2, hop. I 5, ajmo, 6, drži balans, 7, 8, 9, još 1, 10. Pusti. Zamenimo noge, druga noga je napred. Nadam se da osjećate kako vam radi gluteus, jer ćemo sada i drugi gluteus da pokrenemo. I 1, 2, 3, 4, 5, 6,
sedam, drži, drži, osam, devet i deset. Bravo, ljudi, protresite noge i idemo polako na strunjaču da nastavimo da radimo vežbe za zadnjicu. U prvoj vežbi radimo podizanje kukova tako što će jedna noga da bude gore. Znači, podižemo kukove samo tako što se guramo mišićem zadnje lože i gluteusa ka gore i spuštamo dole. Idemo zajedno svakom nogom 10 ponavljanja. I 1. Znači, ne gurate se rukama, gurate se samo kukovima gore. Treba da osetite kako vas boli zadnja loža i gluteus. Evo, 5, 6, 7, 8, 9 i još 1, 10. Idemo sada isto to drugom nogom. Malo potresite ovako ako vas je zategla zadnja loža i krećemo zajedno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, drži, drži, 9 i 10. Bravo, ljudi! Možete malo ovako da savijete noge, da vam se na trenutak istegne ovaj zadnji deo. Zašto? Zato što sad prelazimo na sledeću vežbu za zadnjicu. Znači, telo nam je paralelno sa podom. Mi smo oslonjeni na dlanove i na kolena i podižemo samo jednu nogu pravu gore. Znači, podignemo gore i dole. E sad, šta je fora kod ove vežbe? Kod ove vežbe je fora da vi zapravo zategnete vaš stomak, da nema nikakvog uvrtanja i izvrtanja, niti lomljave ovako u stomaku, već jako zategnete stomak da sve stoji na mestu, a samo noga radi. Znači, nema ništa ovako u pokretu, niti ovako. Znači, naše četiri tačke, to su dva ramena i dva kuka, su okrenuta ka podu i ona sve vreme gledaju u pod dok mi podižemo nogu. Idemo zajedno da uradimo 10 ponavljanja. I 1. Znači, vodite računa, cijelo telo je potpuno mirno, samo radi noga. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. Ista ta vežba sa drugom nogom. Opet vodim računa o celom telu. Krećemo zajedno. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9 i 10. E sad, ponovo ispružimo drugu nogu i po istom principu, znači telo je mirno, noga se samo savije i ispruži. Vodite računa da ne uvrnete ovako kukove, ova vežba vas baš vodi na tu stranu. Idemo zajedno 10 ponavljanja. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Isto to drugom nogom. Znači, ispružimo nogu, vodim računa o kukovima i 1, 2, 3, 4,
4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Bravo, ljudi! Sada, pošto sam rekla da će jedan rekvizit da nam služi za vežbe za cijelo telo, onda moramo da ga skinemo sa nogu. Znači, ovo jesu primarno tegovi za noge, ali, na primjer, oni koji su početnici mogu da imaju samo ovaj rekvizit u svojoj kući i da urade jedan dobar trening za cijelo telo, bez obzira što je jedan jedini rekvizit u pitanju. Naravno, sa vremenom ćete i vi želiti da imate više rekvizita, vidjet ćete potrebu za više različitih rekvizita u vašoj kući za vežbanje. E sad, ove tegove uzmete ovako malo pa ih srolate i držite ih u rukama zato što idemo da radimo vežbe za stomak. Idemo na leđa, savijamo kolena i ruke su nam gore i polako idemo s jedne na drugu stranu i podižemo samo jednu pa drugu lopaticu. Možemo zajedno da radimo ovu vežbu 30 sekundi koji kreću s 3, 2, 1 i krećemo 30 sekundi. Znači, gornji deo tela se podiže, savijenija, idemo s jedne na drugu lopaticu. Drži, drži. Još malo, 3, 2, 1. Bravo, ljudi. Spusti. Idemo sada na sljedeću vežbu za leđa. Znači, ležimo na podu, ruke su nam iznad glave i radimo zgrčku. Šta to znači? To znači da iz ovog položaja u isto vrijeme podižemo ruke i noge, zgrčimo se kao za zgrčku i vratimo se dole. Idemo zajedno da uradimo 15 ponavljanja. I 1, polako, dole. Znači, u isto vrijeme ruke i noge idu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Idemo još 5. I 5, 4, 3, 2 i 1. Bravo, ljudi. Prelazimo na stomak kako bismo uradili vežbu za leđa. Rekli smo idemo na celo telo, tako da moramo i vežbu za leđa da uradimo. Uzet ćemo sad za početak jedan tegić koji ćemo držati ispred sebe i podižemo u isto vrijeme ruke i noge gore. Zadržimo par sekundi i spustimo dole. Hajmo zajedno da uradimo 10 ponavljanja. I 1, spusti. 2, spusti. 3 i 4 i 5 i 6 i ajmo još malo, 7 i 8 i 9 i 10. Bravo, ljudi! Podižemo se gore, uzimamo naše tegiće za noge, da uradimo još vežbe za ruke kako bismo uradili još jednu vežbu sa tegovima za noge i pokazala vam kako jedan rekvizit može da vam služi za celo telo. Uradit ćemo boksovanje
sa tegovima. Znači, tegovi su nam u rukama i boksujete. Idemo zajedno da boksujemo. 30 sekundi kreću sad. Znači, stegnemo stomak i boksujemo. Rade nam ruke, rade nam ramena, a u pitanju su tegovi za noge. Znači, oni su nam u stvari opterećenje u ovoj vežbi. Stegni, stegni stomak i drži. Još 5 sekundi. I pusti. Ostavite vaše tegiće za noge. Ja ću samo da vam kažem bravo ljudi. Moj savjet je da sad malo legnete i odmorite. Udahnete vazduh i spremite se za sutrašnje naše zajedničko treniranje na Šopsteru. Vidite kako jedan rekvizit može da posluži za više različitih vežbi koje pogađaju različite delove tela. Odmorite se i dobro se stegnite kako biste i sutra bili orni i raspoloženi da zajedno ponovo treniramo na Šopsteru. Do tada mi sve vaše predloge i želje šaljite na treniraj@shopster.com.